Sada smo došli do teme zagrtanja. Prvo postavlja se pitanje zašto zagrćemo kulture. Zato što stvaramo mnogo ugodnije uslove korenu, ojačavamo koren i tada biljka mnogo bolje raste. Ja sam u no-dig sistemu i ovde se postavlja pitanje kako se zagrću kulture u no-dig sistemu. Kulture se jednako zagrću i u zemljanim gredicama i u no-dig sistemu. Razlika je samo u resursima. Ukoliko ste u zemljanim gredicama, vi stalno okopavate svoju baštu i usput uvek pomalo zagrćete biljke, odnosno navlačite zemlju oko korena. Ako ste u no-dig sistemu kao ja, uvek sređujete svoje permamodele ili one kulture koje su posejane ili posađene na travi i kako ih sređujete, kako čupate tu travu, vi uvek pomalo zagrćete, odnosno nadograđujete permamodele. Dakle, ovde se razlikuju resursi. Najčešće pitanje u učionici je šta zagrćemo, koliko puta zagrćemo i čime zagrćemo. Ja ću vam sada odgovoriti na sva ta pitanja. Trenutno se nalazim između krompira koji je posađen u permamodelima, koji je posađen na travi, tamo je na mrtvoj koprivi. Ovo su takođe krompiri koji su posađeni na travi u kombinacijama s krastavcima i paradajzom i želim da vam pokažem kako ćete upravo te krompire da zagrćete. Kao što vidite, krompir je porastao vrlo bujan, ima zdrav list, sprema se da cveta i za sada nema apsolutno nikakav napad slatice, što je prednost uzgoja na travi. Ovo što vidite je krompir koji je posađen na mrtvoj koprivi. Postoji ona epizoda najjednostavniji način sadnja krompira u mojoj bašti. Ja mislim da je to model 2, gde sam na mrtvoj koprivi bez ikakve obrade. Malo sam je pokusila i poređala krompir i nakon toga sam radila uslojavanje. Pogledajte kako je zdrav, porastao je, uskoro očekujem i prve krtole koje će se razviti. Sada ovaj krompir čim nikne, oko njega će naravno probiti trava. Tu travu lagano skidate i time zagrćete krompir. Kako krompir raste, uvek dodajete 10 cm sena, osušene neke trave ili čak i svežeg otkusa koji je samo malo prosušen, ono što imate, jer mi krompir zagrćemo kako bi tim krtolama stvorili uslove za rast. Zapravo, ovo što radite jeste direktno kompostiranje. Nakon krompira na travi ostaje fantastičan kompost i svako ko je probao uzgoj na travi oduševio se materijalom koji je dobio na kraju, dobio je pravo blago za svoju baštu. Kada se postavi pitanje gde će se razviti te krtole i šta će hraniti taj krompir, hranit će ga upravo taj polurazgrađeni kompost. To je fantastična hrana. Jer kada mi neko kaže da je zemlja puna minerala i da oduvek ljudi uzgajaju u zemlji, ja moram da vam kažem da je šuma puna humusa i taj humus nastaje hiljadama godina. Ništa drugo mi ne radimo ovde osim što kompostiramo resurse i stvaramo vlastiti humus. Ovo što vidite je krompir na ledini. To je onaj krompir koji sam pobacala na ledinu. Preko toga ide šaka komposta, šaka piljevine i naravno uslojavanje. Zapravo moram da kažem da je kratki video koji je dobio toliko mnogo komentara. Ljudi su vrlo skeptični kada je u pitanju ovakav uzgoj. Možda su i probali, nije im uspelo, ali ja moram da vam kažem da ja godinama uzgajam na ovakav način. Imate jednu dugu epizodu uzgoj krompira na travi gde pokazujem kako se vade na kraju rezultati. Zapravo probajte ponovo, razmislite gde ste pogrešili, jer krompir na travi se zagrće čim nikne. Kada on nikne, jer videli ste da je tu bilo puno trave, trava izbija iz same ledine, tu travu prvo treba skidati oko njega, zagrtati krompir tom travom, nakon toga i trava će prestati da probija krompir i uvek zagrćete ovaj krompir na travi 10 cm sloj sena ili prosušene trave. Kako raste, tako ga zagrćete. Ovaj krompir na ledini, on se zagrće 5 puta, nakon toga ga ostavljate da razvije svoje krtole. Naravno, ovaj krompir se redovno zaliva, kao i svaki krompir na travi, jednom nedeljno obilno. Postoji epizoda gde vam pokazujem kako se postavljaju sistemi za krompir. Ovde ima zaista puno kabastog materijala. Nemojte da vas brine ako vam nije nikao sav krompir ili ako vam krompir tek niče.
Zato što i kod mene je situacija šarena, vidite. Neki krompir niče, neki je tek nikao. Zato što su ovo živi sistemi. Permabdeli su živi sistemi u kojima krompiri kasnije niknu, ali jako dobro plodonose. Jer evo pogledajte, ovdje imam krompir koji cveta, a ovdje dole imam krompir koji tek niče i to je sasvim u redu. Želim sada da vidite krompir na travi, to je upravo taj kontraverzan krompir i vidite kako je zdrav, sprema se da cveta, neverovatno zdrav list, bujna biljka i juče kad sam ga zagrtala videla sam čak i prve plodove. Možemo i zajedno da ih vidimo. Za sve one skeptične, ovo je krompir koji je posađen na ledini, piljevina i kompost. I evo krenuli su prvi mali krompirići, naravno treba mu puno vremena, ali nemojte da sumnjate u ovu metodu. A šta još treba da vidite ovdje? Sećate se da sam krompir stavila na ledinu i tu je bilo puno trave naravno, ona je bila prethodno pokošena, piljevina, kompost. Vidite, nema trave, sve se nekako pretvara u kompost. To jeste suština ovog procesa. Sada želim da vam pokažem ovaj sistem sadnje. Ovo je krompir koji je posađen na ledini. On nije snimljen zato što je postupak već jednom urađen. On je posađen tako da sam oslobodila prostor za paradajz koji se nalazi između. Iako vam kažu da ne treba da združite paradajz i krompir, to je pogrešno. U pitanju su biljke koje se na isti način hrane, na isti način brane i jako je bitno da ih udružite zajedno, jer ćete na taj način zajedno i da kontrolišete njihove uslove, odnosno istovremeno. Kada je u pitanju ovakav sistem, prvo sam ubacila u jedan red na ledinu, isti način sadnje. Stavila sam kompost i piljevinu sa jedne i sa druge strane, ali sam samo posadila 2 reda jer sam znala da ću ubaciti paradajz. Kako je krompir nikao, tako sam kad je došlo vreme od 7. maja ubacila sadnice paradajza. One su također ubačene na ledinu, ali je nivo sistema već bio veći. Dakle, ja sam prvo nadogradila sistem, napravila gnezdo, ubacila paradajz. Sada kako kulture rastu, tako se dešava da krompir može da poklopi paradajz. Šta se radi u toj situaciji? Kako ga zagrćete, tako krompir sklanjate sa strane. Tako ga gurate bočno. Znači, zagrćete sa jedne strane, zagrćete sa druge strane i bukvalno samo gurate krompir da oslobodite prostor za paradajz i naravno obezbedite svetlost ovim biljkama. Konkretno možete da pogledate sada, pomerila sam krompir s jedne i sa druge strane da bi paradajz dobio dovoljno svetla i vidite kako je krompir na travi zdrav. On se sprema da cveta, nije za sad napadnut, neki cvrčak, povremeno zaluta neka zlatica, ali njegova boja je fantastična i nivo zagrtanja želim da vidite. Njegov nivo zagrtanja je 30 cm trenutno. Ovdje je kombinacija krompira i krastavca. Isto odvojila sam krompir s jedne i s druge strane i bukvalno ovdje možete da vidite da sam napravila tunel za krompir i unutrašnji prostor za krastavac. Zašto sam to uradila? Krastavac je ovisnik o vodi. Na ovaj način slivam vodu unutra kod padavina i krastavac dobija dovoljno tečnosti. I sa ove strane možete da vidite kako izgledaju ti tuneli. Ovo što vidite je kukuruz na travi. Ima ga na više mesta, zapravo jedino ga uzgajam na travi. Ja ću vam sad objasniti šta radite kada nikne kukuruz. Zapravo se kukuruz zagrće do 3 puta senom. Kako on raste, tako mu dodajete do 10 cm sena. Vrlo je bitno da bude prosušena trava ili suvo seno, zato što je u pitanju osetljiva kultura i ne želimo da proces razgradnje dohvati i samu biljku. Sve ovo jeste direktno kompostiranje i naravno dešavaju se tu upravo procesi razgradnje organske materije. Sada se nalazimo u zoni pinciranja gdje su posejane tikve na travi, posađene lubenice na travi, ubačen kukuruz naknadno u gnezda, isto setva na travi, dinja na travi. Sve ove kulture se zagrću samo jedanput, zato što vrlo brzo, kako počnu da raste ove loze, onda one i pokriju same sisteme. Prvo zagrtanje tikve na travi je da kompletno gnezdo koje ostaje otvoreno dok tikve ne niknu, samo navučete seno
sa strane i zatvorite sisteme. Lubenice i dinje na travi, to nije snimljeno, isti način, isti princip sadnje kao tikve na travi. Evo, lubenice cvetaju, dinje cvetaju, uskoro ću ih pincirati. Ovo su jako ugodni uslovi za ovako ipak osetljive kulture, jer ne bih voljela da me čuju, ali malo su namćori i trebaju im u startu ugodni uslovi, a to je topao krevet. Jer od topline u predalu korena zavisi da li će lubenice odmah da krenu ili će u startu dobiti ono smrznuto stanje kada vi ne znate da li lubenica ide napred ili nazad. Jednostavno se uspava u trenutku kada doživi stres. Tikvice koje su posađene na ovaj način i ovo je jedan od rezultata, zagrću se jedanput jer one imaju već sada dovoljno resursa za svoj rast. Generalno tikvice zagrćemo samo jedanput, nakon toga će žbun pokriti svoju površinu. Ovo je krompir koji je posađen u jednoj od epizoda. To su one plave vrećice gde sam u krompir grm ubacila, mislim, 6 vrećica. Naišla na puno komentara jer ljudi nisu znali da su to biorazgradive vrećice, sada ćete ih vidjeti. Zapravo sve ono što koristim jeste biorazgradivo, to jeste poenta ovog sistema. Neujednačeno raste jer je mraz spalio krompir, neki su bolje prošli, neki gore, tako da ga neujednačeno i zagrćem. Oko ovih većih krompira dodajem 10 cm sena, oko ovih malih uvek manju količinu sena. U jednom momentu oni će se zaista stići. Sada možete da vidite i prve rezultate ovog krompira. Evo vidite kako se razgrađuju plave vrećice. Evo sada ćemo da sklonimo seno, da vidimo da li ovde već ima krompira. Evo kao što vidite, počinju prvi plodovi. Evo ga. Ja neću da vadim ovaj krompir zato što, iako već sad mogu da se hranim, zato što želim da u jednom trenutku skinem čitav ovaj sistem i da vam pokažem kako jedan grm može da da ogromnu količinu krompira. Ovo su provereni sistemi koji su već više puta postavljeni. Evo ovde se vrećica još uvijek nije razgradila, ali vama je bitno da vidite da biste zaista krenuli u ovom pravcu, jer iza ovoga ostaje fantastičan kompost. I ne postoji lakši sistem uzgoja krompira nego što je krompir na travi. Ovo je onaj model koji smo sejali zajedno, u pitanju su kartonski tuneli, brzi uzgoj u kartonskim tunelima, vidite kako je sve bujno, fantastično raste, to je taj grašak Senator. Ovo je grašak Džof, želim da vidite kako je zaista jedan od najrodnijih sorti. Nema ga baš svuda u prodaji, ali zaista sorta koja me oduševila, ali ovo je u jednom mjestu gdje želim da pričamo o zagrtanju graška. Grašak zagrćete kako sređujete permamodel. Kad nadograđujete permamodel, tako i nadograđujete, odnosno zagrćete grašak. To može da bude i samo jedan put, jer grašak je kratke vegetacije, vrlo brzo završava svoju vegetaciju i ima dovoljno hrane za svoj rast u gnjezdu, jer je u pitanju treća kategorija plodoreda. Ovo što vidite su kulture koje su posejane na travi u jednoj od epizoda. U pitanju je bob na travi, grašak na travi. Grašak je počeo da cveta, naravno kasnije ubačen i kasnije ću dobiti plodove. Bob fantastično raste, pored toga je nikao i jedan ljubičasti krompir. Kada su u pitanju mahunarke, generalno sve mahunarke, boranije, soja koju sejete, pasulje koje sejete na travi, njih zagrćete 3 puta. Ovaj bob je zagrnut 2 puta i kako raste, tako mu sa strane dodajem 10 cm sena ili prosušene trave, jednako i grašku. Na taj način kompostiram i stvaram ugodne i stabilne uslove za razvoj boba. Evo, bob se sprema da cvete i ono što je zanimljivo, ovdje nema lisne vaši. Bob na travi ukupno je zagrnut 20 cm za sada. Vidite kako fino napreduje, sprema se da cveta. Ovo je ipak ubačeno kasnije negde tamo sredinom aprila, tako da će i kasnije dospeti za berbu. Grašak na travi koji cveta. Kupusarice na permamodelima zagrćete onako kako sređujete permamodele. Ne treba tu ništa posebno da se radi. Recimo da je dovoljno da ih zagrnete 2 puta
i nakon toga će one, kao što vidite, da se dovoljno rašire da nećete imati nikakve potrebe da ih dalje zagrćete, niti čak nadograđujete ovaj permamodel, jer one su sada već zaista velike. Pogledajte kolika je moja šaka, kolike su kupusarice, tako da vi sad strane više njima ne možete da priđete. I ovaj rast pokazuje da je njima sasvim dovoljno hrane, jer kupusarice pripadaju prvoj kategoriji plodoreda azot zavisne kulture, treba im velika količina hrane. Kao što vidite, ovaj permamodel ima jako puno hrane za njih. Ovo je rano prolećna zona i želim da vam pokažem kako zagrćete lukove. Ovo je luk za staru berbu, ne postoji lakši način uzgoja luka od uzgoja u permamodelima, zato što kada usvojite sistem, postavite tunele, tu ubacite luk, kada luk nikne, prvo ga svežom travom zagrćete, nakon toga ga zagrćete još 3 puta. Vidite kako ja sređujem svoje permamodele, tako zagrćem travom. Ovo vam je sveža trava i u jednom momentu više ne morate da zagrćete luk, minimum 3 puta. Da se zagrće luk možete 4, jer sređujete ove permamodele oko njega. Nakon toga ga samo pustite da raste i jednostavno ćete, kada dođe vreme, da izvadite svoj luk. Ono što želim da vidite jeste da je minimalno procvetao u ovoj sezoni, zato je luk za staru berbu ubačen u ovom programu u martu, a ne kao ozima kultura. Svega na svim permamodelima gde sam posadila stari luk imam samo 10 ovih bikova. Jer najveći je problem kada vam masovno procveta luk, tada morate to da spašavate, da skidate ove bikove. Kada ih skinete, ako je kiša, ako je kišna sezona, onda vama taj luk istrune. Biljka mora da ostavi potomstvo, 10% kultura, odnosno biljaka treba da procveta, ali ukupan broj svih lukova u bašti. Kod mene se to desilo, imamo cvetanje na mladom luku i na starom luku ne više od 10%. To smatram velikim uspehom u ovoj sezoni. Kada je u pitanju beli luk, najlakši je uzgoj u permamodelima, bukvalno u tunel ubacite lučice, nadograđujete 3 puta i onda vadite vrhunske primjerke. Vidite, nema tu okopavanja. Ovde se samo zagrće travom ili senom i nakon toga samo izvadite ovaj luk. Ovaj luk će naravno još da raste, ali ne postoji lakši način uzgoja belog luka od uzgoja u permamodelima i na kraju, kada izvadite, dobijate i fantastičan kompost koji je spreman za narednu setvu. U pitanju je jesenja zona. Sve ovo što vidite je uzgoj u permamodelima, zagrnute kulture 3 puta za sada i dalje više nije potrebno da ih zagrćem. Sistemi su stabilni kao što vidite. Biljke rastu, što znači da imaju stabilan koren i u ovom trenutku kada vidite da je ovako sve stabilno, vaše je samo da obilazite permamodele, da ne podivljaju, da ne probije neka trava malo jače, mada i to nije moguće kada ustabilite svoje permamodele, kada postanu ovako stabilni sistemi, jer glavne kulture su preuzele dominaciju. Sada, u ovom trenutku, ja uživam u baštovanstvu, ne moram ništa posebno da radim oko svojih permamodela, samo da održavam staze. Ono što je odgovor na sva vaša pitanja je da se u no-dig sistemu sve kulture zagrću senom, svežom travom ili prosušenom travom. I ono što je najvažnije, sve kulture i zagrćete i kada posadite blitvu ili cveklu, vi ćete uvek malo da dodajete oko nje nekakve sveže trave ili najvažnije od svega, vi ove permamodele ili sistem na travi svaki put morate da kozmetički tretirate. To je ono šišanje, uređivanje samih permamodela, jer kada vam probije trava, vi nju samo čupate i vraćate nazad. I to vam je oblik zagrtanja. Kada su u pitanju paradajzi, paprike, patliđani, kupusarice, krastavci kao neke od glavnih kultura, njih zagrćemo 2 puta i to je sasvim dovoljno da te biljke budu stabilne. Na pitanje šta je najbolje koristiti kao resurs za zagrtanje kultura u bašti, moj odgovor je sve ono što jeste vaš resurs.
Svi redovno kosimo i održavamo svoje imanja i sada nemojte da kupujete seno, već upravo kompletan svoj resurs možete da upotrebite. Recimo, ova trava koja se obara, koja je visoka, ona se prosuši samo par dana i fantastičan je resurs za zagrtanje već krupnijih kultura, pa recimo krompir, tikve, paradajz, sve se može zagrtati upravo ovako krupnom travom. Ovakvo sitno seno, odnosno prosušena trava koja ostaje iz kosilice, koristim za zagrtanje nežnih kultura. Neka vam to bude parametar. Imate nežnu kulturu koja je tek nikla, recimo tek je nikao luk, salate, kukuruzi, bilo šta što je tikvice recimo koje su nikle iz semena. Dakle, sve ono što je nežno i malo. Za početak ćete zagrtati ovako sitnom travom koja mora obavezno bude prosušena da se ne upali kada je ovako stavite na gomili. Recimo, evo sad ću vam pokazati kukuruzi koji su posejani na travi. Prvo sam ih blago zagrtala upravo ovakvom travom. Vidite, oni su posejani na travi. Dakle, tu je stavljena šaka zemlje, 2 semena, jedno sam kukuruz prebacila i onda sam samo oko tog gnezda stavila ovako prosušeno seno iz kosilice, odnosno travu iz kosilice i na taj način stvorila u startu ugodnije uslove da ovaj kukuruz raste. Kada on poraste, vi možete ovako krupnije seno da stavljate oko njega. Ove sezone počeli smo da kosimo ranije zato što je vegetacija krenula ranije. Na taj način svi ste dobili vlastite resurse. Nema ništa smislenije nego uzgoj u vlastitim resursima. Na taj način štedite novac, ali ono što je važnije od svega, znate šta donosite u svoju baštu. Takođe, nema prirodnijeg načina uzgoja nego no-dig sistema. Šuma hiljadama godina stvara humus tako što kompostira organsku materiju. Sada vi radite isti princip. Koristite organsku materiju da biste proizvodili hranu. Hrana iz takvog sistema je zdrava hrana, jer znate šta ste uneli u svoju baštu i na taj način znate šta jedete. Ova bašta ima 102 permamodela. Ja sam nekada bila u zemljanim gredicama. Dakle, sve ovo su bile zemljane gredice koje su se naknadno malčirale. Ja se nikada neću vratiti u zemljani sistem iz 2 razloga. Prvo, u ovom sistemu dobijam kompost. Ne moram da nosim resurse u kompostere i da ih vraćam na svoje gredice. Drugo, da bih održavala zemljanu baštu ovog tipa, meni je bilo potrebno nekoliko dana da samo pređem kompletnu baštu. Sada, za 1 dan sredim staze, kozmetički obradim svoje permamodele, nadogradim ih i dobijam 10 puta bolje rezultate nego u zemljanom sistemu. Ovi sistemi su samoodrživi.